Ako je nešto lepo na oko, pa čak i najobičnije jelo, lepo servirano, može da bude ekstra zanimljivo i ekstra dobar ručak. A da bi sada mi to saznali kako da od običnog jela koji svi pravimo napravimo neko malo remek delo, pozvali smo eksperta u goste, Dejana Milićevića, čovek koji je zadužen za lepe fotografije i lepe stvari. Dejane, dobar dan, dobrodošao. Hvala na pozivu. Drago mi je što ćemo danas da spremimo ovako lepo jelo. Nema ko ne voli musaku. Znači, ja sam, kao mali sam non stop terao babu i mamu da mi prave krompiriće i meso, a upgradeovano krompiriće i meso je musaka, tako da nema, još je zapečeno u redni, tako da nema, mislim, vrlo je ukusno, vrlo je lepo, vrlo se lako priprema i eto možemo da... Da počnemo. Evo, izvoli, ti priđeš ka svom... Znači, znamo sve šta nam treba za musaku, treba nam kvalitetno meso ili... Junetina je ovo? Junetina, da, divno. Može i junetina, može i, ako smo baš ljubitelji teletina, može i teletina, može i mešano. Ako jedemo svinsko, treba nam mleko kom ćemo da zalijemo musaku, naravno krompir kao osnova svega, luk, začini, tako da... Otprilike je to to. Da, ulje, tako da i dobra revna. Pretpostavljam da sve to imamo. Imamo, imamo. Da, možemo da krenemo. Prvo ćemo da propržimo malo luk, čisto da onako zazlati, što bi se reklo. Ovde je ulje. Da upalimo ovu raketu. Šta više voliš da jedeš, slano ili slatko? Slatko, naravno, što si vidi po meni. Džaba sam ja operisao želudac kada kalorijski unos na kraju dana je isti kao i nekada, jer slatkiši naravno ubijaju. Evo, ti si lep asistent. Hvala. Tako da prvo da zagrejemo ulje. Čekaj, još nam treba. Čekam, nego samo pripremam. Da. Samo pripremam. Jer ova raketa dok krene da... Da radi. Da radi. Ovdje ti je varjača. Da. Stao si kod onog da si operisao. Stao sam, da. Mislim, onda sam smršao jezivo, puno. Nije mi se uopšte dopalo, počeo sam da izgledam kao neki isposnik, kao nešto da nije u redu sa mnom. I onda sam rekao, ne, malo ćeš ti da vratiš nazad, jer sam 55 kg smršao i onda je to bilo baš onako mnogo, da. I onda sam krenuo da klopam slat kiša onako lepo, fino uveče i vrlo brzo su... Pred spavanje. Da, pred spavanje. I skoro sam pročitao na TikToku, neka divna žena objasnila kako nije problem da jedemo slatkiše, ali trebamo da ih kombinujemo sa nečim da prevarimo u stvari svoj organizam, da nas to ne goji, da ne ide odmah u stok, nego da ne znam šta. I navela, ja mislim, da li neki grčki jogurt ili nešto divno što bi u slatkiše moglo da ide. Ja sam rekao, Bože, kako je to jedna lepa kombinacija kako jesti slatkiše, pritom prevariti organizam da ne goji previše. Tako da, vidiš, uvek može da se nađe izgovor. Uvek može da se nađe izgovor da se kao fora nije mi se svidalo što sam toliko mršav, a u stvari je ljubav prema slatkišima pobedila, prema tim najprostijim šećerima. Ja sam probao da jedem i zdrave slatkiše, ali to nije ni približno lepo kao oni tamo prosti šećeri divni. Inače, ovde u Ugandi su i slatkiši i kafa fenomenalni. Pa da, već me zovu odande, vrišti ona bela čokolada odande, zove me, ali vidim i pitica, vidim i nešto tamo, još nešto ima. Ali ćemo sada se skoncentrisati. Moramo prvo slano, pa ćemo slatko. Tako je. Imam varjaču. Imaš. Ćemo iskoristiti. Dobro da me podsjetiš, zato što šesta decenija je u pitanju. Starost je uznapredovala. Da. E, pa kad smo kod tih godina. Moraš da me podsjećaš. Da. Šta treba, da. Da, zato što... To su samo brojevi, nemoj da te... Da, što bi rekla Cher, to su samo brojevi. Evo, ja se iskreno nadam da će ova naša... da profunkcionira, da malo pojačam, šta misliš? Da, slobodno. Pa ćemo da smanjimo ako je problem. Evo, polako kreće. Tu je i soda, pridodam ja ako treba. Da, to ćemo tek... Šta ti je bilo najteže u životu tokom tih šest decenija? Jesi imao nekad taj trenutak da se osjećaš nemoćno? Ne, najgore sam se osjećao u Americi, definitivno. I
Bez obzira, pa zato što prvo sam bio u delu Amerike koji uopšte meni energetski, horoskopski i numerološki ne prija. To je Chicago, to je država Illinois. Jedini deo u Americi u kom ja treba da se nalazim, u kom bi mogao lepo da radim je LA. Znači, tamo bi... Pa mislim što je toplo, fino, ja bih volao da živim tačno na ekvatoru, da mogu tamo da je 25 stepeni non stop i da je od 365 dana u godini 360 sunčanih. Ja bih volao da živim tamo i da mi je non stop temperatura od 20 do 25 stepeni. Ja bih volao tako, ali to je nemoguće. A znaš li si ima san ta Amerika? Ne, Amerika nije nikakav san, to je po meni jedna nužna glupost gde sam ja morao da budem u ovom periodu svog života, gde sam morao da robujem svom dedastricu, da radim u njegovom hemijskom čišćenju, jer je on meni rekao da ja sam otišao za vreme rata koji je bio ovde u Jugoslaviji i on je rekao da sam ja jedan gotovan koji ništa ne radi, koji se zanosi fotografijom i koji ništa u životu neće napraviti, nego će da džabolebari i da sanja o tome da će postati fotograf i bla, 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 bla. A ja sam već imao neko predznanje koje sam iz Beograda poneo sa sobom, shvativši da tamo ništa me novo nisu naučili, ja sam upisao tamo akademiju i ukapirao da ja to sve znam, da sam to već kao amaterski fotograf savršeno izučio, da me fotovojn kod Narodnog pozorišta naučio svim tim prvim koracima koje sam trebao da savladam sa dedinim aparatom. I onda sam se odlučio da ja treba da polako skupljam pare i da se vratim nazad. I kad sam se vratio nazad, rat je besno uveliko, već je raspala Jugoslavija. Bili smo od ono Savezna Republika Jugoslavije, što smo već sve nismo bili. Menjalo su se imena, da. Menjalo se, da. I vratio sam se nazad i onda sam tako 3-4 meseca ništa nisam radio i majka je rekla, eto, lepo sam ti rekla da upišeš ekonomiju, da budeš kao ja bankar, a na primer meni je energetski, po isto numerologiji, astrologiji, nikako banka, bankarstvo, to ne, toga bi trebalo da se klonim, isto kao i tog dela Amerike u kom sam bio, kao i Makedoniju u kojoj sam bio, u kojoj sam trebalo da se klonim jer je to u znaku vodolije, a meni vodolija predstavlja uvek trošak u životu. I bio sam 10 godina u toj Makedoniji, naučio njihov jezik, zavoleo taj narod, te ljude, znam se kad naučiš jezik. Na kraju završim da mi u Wikipediji piše fotograf režiser srpsko-makedonskog porekla, ja nemam veze s Makedonijom, i onda smo pisali Wikipediji skinu, to je to naravno, mislim, ne želim da neistine budu na internetu. I doživao sam to da mi opljačkaju stan i studio i sve što sam zaradio za 10 godina, da to sve odnesu za pola sata, neko je napravio duplikat od mojih ključeva, sigurnosne brave od svega. Tako da, da ti kažem, uvek sam nekako, sve kao Feniks iz pepela, idemo ponovo, idemo ponovo, idemo ponovo i na kraju sam dokazao i pokazao da ovo još uvek nije rumeno, čekamo da malo zarumeni. Hoćemo još malo da pojačimo. Pa ne, mislim da to lepo ide, bolje nego da nam svaka bude lepe crne boje. Tako da, bolje da to ovako pola. I vidiš da ti ujedno i zabavljam i pričam ti film. Da, ali sad ćeš da mi pričaš i ovaj. Znači, molim Usaka i malo da popunimo vreme. To volim, ko priča i kuva. Nisam ja od onih gostiju što ti dođu pa ne znaju da kažu tri reči. Znači, dobro, kada malo to porumeni, kada kao Lukić dobije tu neku zlačkastu boju, dodajemo meso. E, ali nekoliko puta si pomenuo horoskop i numerologiju. Ne, ja sam bez toga, pazi, ja bez feng shuja, bez horoskopa, bez numerologije ne živim. Moj Stefan Dragojlović je moj lični astrolog i numerolog. Dorotea Perić je moja feng shuja mastorica. Bez toga više ne živim, zato što se pokazalo milion puta u životu da sve što su oni rekli, kako su me savjetovali, da je to tako. Bili u pravu. Bili su potpuno u pravu. A čekaj, šta si u horoskopu? Ja sam u horoskopu blizanaca, poznat mi je rak. I svašta tu ima kod mene u horoskopu, ali svako ko otvori moj horoskop... Jesi neodlučan? Ne, nemam ja taj... Sve to što govore za blizance, toga kod mene ne postoji. Jer ja sam prilično odlučan i prilično znam šta hoću, još bolje znam šta neću. I tom devizom se vodim ceo život da... To nam je slično, a nije nam isti horoskopski znak. Pa mislim, kako da ti kažem, nema to veze, to šta si u osnovnom znaku, nema apsolutno nikakve veze. Mora da se gleda i šta si u numerologiji,
i kakav ti je životni prostor i kako ti je uređen taj prostor, kakvu energiju kupiš dok radiš, dok spavaš. Jer ako tebi, ako si ti, ne znam, možda budeš i, ne znam, lepa Brena u horoskopu, ako tebi, ako ne živiš u okruženju, to jest ako te ne napaja dobra energija, ako iz radnog prostora i životnog prostora ne vučeš pozitivnu, dobru energiju, ako spavaš na lošem pravcu, ako radiš u lošem pravcu koji nije dobar po tebe, sve može da ode u propast. Zato ljudi i bankrotiraju, i odaju se raznim porocima, i imaju finansijske gubitke i sve ostalo. Tako da, kad mene pitaju, pa kako ti opstaješ već 30 godina, pa kako si dalje toliko tražen, ja nikada više nisam putovao, nikada više nisam radio, nikada više projekata nisam imao nego sada, to znači da već 30-35 godina... Da radi to sve u tvom slučaju. Da to sve u mom slučaju veoma radi i da to sve daje svoj rezultat. A ja ću sada da iskoristim to što si stekao, to znanje o Feng Shui-u, pa da možda nešto malo nam kažeš, recimo... E, ovako, sad ću da vam kažem osnovna pravila, to me svi dave kad dođu kod mene, kada vide sve silne životinje koje imam, kada vide sve što imam, te neke lekove, jer nijedan prostor nije idealan. Mi u Srbiji imamo Feng Shui, kod nas postoji odavno Feng Shui, to se ne zove Feng Shui, ali se u srpskim selima jako dobro znalo gde se kuća postavlja, gde su ulazna vrata, gde ti je kupatilo, gde ti je spavaća soba, ka istoku gleda ovo, ka zapadu gleda ovo. To je to. I nije bilo pogrešno, tačno. Da, i to je energija životnog prostora. Zna se crkve na koju stranu nam gledaju, gde je ulaz, gde je porta, gleda gde. Znači, to se sve kod nas odavno znalo. To jednostavno je, tada kažem, energija prostora se znala, kod nas se ne zove to Feng Shui, kod nas se to zove ne znam kako, ali ja sam uspeo da sa tim svojim idealnim nekim pravcima, da probam da izlečim kod sebe u prostoru sve što ne valja i da pojačam i poboljšam sve ono što donosi dobrobit i sve ostalo. Znači, nemojte, nikada ne možete u centru stana da imate toalet, kupatilo, to odmah se selite odatle, to ne valja, to direktno odlači taj odvod, odlači vam energiju, zdravlje, sve. Ne možete nasuprot vrata da imate kupatilo i toalet. Trebalo bi da ne smete da spavate. Nasuprot ulaznih vrata. Uđeš kod nekoga pa vidiš ogledalo, to je odmah greška. Ako ne smete da ti se ogledaju ulazna vrata u ogledalu koje ti je u hodniku, bla bla bla, jer energija koja uđe u stan automatski izađe napolje. To je prosta logika. Takođe, ne treba da spavaš nogama okrenutim ka izlaznim vratima. Znači, noge nikada ne treba da ti budu ka izlaznim vratima. Onda, da ne davim sada, to je čitava nauka. A za parice? Je li ima nešto kako da privučemo? Za parice mora da se odredi tvoj Feng Shui broj pod kojim si, pa da se vidi koji ti je dobar pravac, pa da se energizuje taj pravac i da pratiš svake godine, znači, posle kineske nove godine, izlazi taj horoskop koji je za tu godinu i onda se zna koji se pravac energizuje, stavlja se, ovim tamo ima zamija, znači stavlja se zamije, krasule, sve te biljke koje donose lovu, u stanu ne treba da imate ništa što bode, nikakvu biljku, kaktuse, nikakve te šiljate biljke koje izazivaju svađu. Bambus, da, ali bambus nema veze, bambus je jedna mesnata biljka. Dobro, pričamo o biljkama koje su dobre. Da, koja leči, da. Zamija, bambus i krasule, sve one debele, mesnate, fine biljke, to može. Ovo je prilično lepo se izgnistalo. Jeste, možemo da isključimo. Možemo da isključimo. Dok spremamo klopu, možda možeš da ti gledalci da pokupite par nekih Feng Shui saveta koji, da, kuhinja mora uvek da vam blista, znači to je glavna stvar u Feng Shui-u. Kuhinja, u kuhinji, u frižideru... I ne smije po stanu da budu razbacane stvari. Ne bi trebalo da budu razbacane stvari, trebalo bi koliko god možete. Ja sam prvi, jedan neverovatan nered je, kreativni nered je kod mene u pitanju, ali se trudim da što pre to sredim i da mi kuhinja uvek blista. Znači, to je stvarno vrlo bitno. Deo gde klopate, gde jedete... Jel spremaš sam tu kuhinju ili imaš ženu koja dođe da ti to spre? Ne, ja imam ženu koja sprema, naravno, ali da
žena ne može da bude 24 sata kod mene i ne može da mi dolazi baš svaki dan. Ti si ekspert za te lepe stvari, pa će svakako bar na oko biti dobro, mada Misliš ja ne Misliš da treba i da dekorišemo? Nema, ja ne volim, znaš šta, kad ne voliš? Putujem, da, putujem mnogo po svetu i sada non stop me zovu Monte Carlo, ne znam, idem tako Pariz, i onda tako se trude da me fasciniraju, da me vode na neke divne večere, na nešto. Ja kažem, ljudi, je li ima ovde u Parizu neki srpski restoran? Ima neki balkanski restoran? Ajde da idemo tamo da se najedemo, pošto ono, ovoliki tanjer i onda jedan zeleni list i onda nešto džžž, nešto bez veze. Znači, to što ja ne podnosim. Najklasičnije, gde god odem, odem u Cirih, ja idem u Balkan štrase i da se najedem ko čovek. Ujutru burek, uveče ćevapi, znači ja samo domaća hrana. Ovo sve što je, ovo sve što je fancy, to mene uopšte ne zanima. Oni kao ćemo da te vodimo na suši, ja kažem, ste vi sve normalni? Pa ja ne bi ništa što pliva stavio u usta nikada. Znači, kod mene plivajuće stvari, no. Sada je vreme da pripremimo preliv koji ćemo staviti kada budemo poređali. Ajde, možda ipak da krenemo klasičnim redosledom, da prvo nauljimo ovu činiju u kojoj ćemo peći musaku. Znači, potrebno je ulje ili mast ili šta god već koristite. Ja koristim grožđeno ulje, to najviše volim, zato što je od onih koštica grožđa, to je najzdravije koje možete da iskoristite. Znači, uzemo, nauljimo vatrostalnu, podmažemo koliko je, koliko zavisnosti kolika će torta da bude, koliko će da bude visoka. Biće, deluje da će biti to fino. Deluje, da. E, sad krećemo klasično da ređamo pedantno. Nije samo ono bačeno, nego se to pedantno ređa kolut po kolut, fino, fino. Potrudit ćemo se da koristimo ove manje delove, da popunimo. Ali sad si prestao da pričaš, ne, da me zabavljaš. Da, evo sad, čekaj. Zašto? Čekaj, hoćemo da nastavljamo feng shui ili želiš nešto drugo? Znači, možeš i sa kašikom, možda ti je lakše, a? Pa, da. Zaboravio sam da imam duplog jarca pored sebe, tako da veži konja gde ti gazda kaže. Nemoj tako da me ocrniš pred ljudima. Ako gazda kaže, možda ti je bolja kašika, bolje neka da, bolja kašika, radi mira u kući. Dobro, dobro. Vidi kako nam ide sve super to. Savršeno, znači ređemo tortu kao profesionalci. Je li gotova tortica? Pazi, torta je par excellence. E sad samo da napravimo preliv, tortu moramo da prelijemo. Da. Znači, idemo jaje. Da. Hoćeš jedno ili dva? Pa, za ovu bebi, za bebi... Stavit ćemo ovde pa ćemo da... Pa možemo, da. Ili ovde, kako god. Pa, možda. Ajde dva, čisto da neka bude bogato. Da bude bogato. Da. Idemo mleko. Mleko. I sviđa mi se to kad tako odokativno prave, da nema ono kao... Odokativno, mene pitaju koliko čeka, odokativno, vidiš da je... Pavlaka ti je ovamo? Pa, Pavlaku, vidi, mogu da stavim tebi za ljubav, ja ne stavljam, nema potrebe. Okej, onda nećemo. Ali ajde kao da probamo, pošto radi mira u kući, da ne kažeš da nisam teo da te poslušam. Pa ja sam mislila malo, ali ti se baš... Pa vidi, ništa neće... Biće dugotrajan taj mir. Lepo ste mi slađali. U ime dugotrenog mira, da. Mira ili relativno op, primirja. Ajde. Pri kraju smo. Joj, ali sad kad budemo seli da pijemo ovo... E, pazi, mora, vidi, mora i ovde da se stavi so, da znate. Nemojte da vas prevari ovo što ste... Trebalo je da probamo ono meso. Ja se nadam da nisam preterao sa solju. Nisi, zato što ja ne volim... Gledala sam ja sve. Da, ja ne volim... Preslano. Nekako, da, onda to vezuje vodu, onda da vas sad ja već ne davim. Ako krenem sa nutricionizmom, pazi, kad vam debeli čovek govori o nutricionizmu, to je onda kraj. Ali ja sve znam, a ništa to ne poštujem što znam. Znanje je ogromno iz nutricionizma, ali sve to što sam
čak sam, mislim da sam i neki kurs makrobiotike završio jednom momentu i bla, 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 da vas sad i ne davim sa time, ali ništa to ne bilo. Samo najveći hardcore da je slatko, da je zade lepo, da je da se uživa u tome. Fali mi onaj nož sa kojim sam uzimao ili kaš, evo je. Zavukla se. Da, moramo da posolimo. Povući će i krompir malo, da. Da. Inače, krompir je rješenje kada god jelo napravite da je preslano, napravite ili pire krompir ili krompir umešate u sve to, on povuče su tu ekstra višak soli, da. Višak soli i ovaj, evo ga, ja, prelijemo. Ja jedva čekam, sad je to ovo ostalo. Bebi musaku. Što bebi? Pa vidiš kolicna je. Ja sam mislim da pravim neku kraljevsku musaku. Ćemo nešto, kraljevski da. Ukus će biti. Ali ovo će biti bebi musakica, lepa. Stavljamo foliju, jel tako? Trebalo bi da foliju da stavimo i zagrejemo rernu na 250. Kada se zagreje rerna, stavi se folija, stavi se musaka da se peče. Na pola, znači kad prođe pola sata, proverimo i sklonimo foliju da može lepo da uhvati gore koricu. Ne sve da vam izgori gornja ta korica. Gotovo je, deki? Da. Jesi zadovoljan? Ja sam prezadovoljan. Pazi, rerna je učinila svoje, stvarno svaka čast. Lepo ispekla, nije nam zagorelo gore. Mislim da je... Da, taman malo dobilo. Taman mislim da zaslužuje jedan selfie. Ovo je jedan selfie. Ne može musaka selfie, ali jednu lepu sličicu zaslužuje ova naša musakica. Znaš šta kažu psiholozi, da ljudi koji slikaju hranu i objavljaju na društvenim mrežama da su malo poremećeni? Stvarno? Da. Ozbiljne su psihopatije u pitanju, tako da ja to nikada ne radim, niti objavljam hranu, niti mi je to nešto. Ali da mami pokaže da sam stvarno ispekao, da sam sam sve. Super izgleda. E, ostali smo dužni one savete za super selfie, dok nam se ovo malo ohladi. Da, dok se prohladi ovo, da. Idemo ovako. Prva lekcija, uvek se okrećeš ka najvećem izvoru svetla, odakle ti svetlo dolazi. Nikada se ne slikaš u kontrasvetlo. Sada kad bi se ti okrenula ovde ka zidu i slikala se, a ovo svetlo odazve ti dolazi, ne bi baš bila toliko dobra fotografija. Znači uzmeš lepo, najbolje je da stanete pored prozora i kroz zavesu kako vam dolazi svetlo, tako da stavite telefon da vam ne pravi senku. Ajde, napravi taj selfie da vidim kako će da izgleda. Evo vidiš, znači sada ako uradimo selfie, okrenemo se ka svetlu, vidiš, i bukvalno gledamo. Lepo gledamo, namisliš koji više voliš poluprofil. U ovom slučaju moramo da volimo tvoj poluprofil, znači koji ti voliš, jer inače će se istopiti telefon. Znači uvek gađate da vam svetlo lepo pada na lice, znači primaknete se tom nekom izvoru svetla. Pronađeš i ako si negdje u nekom mračnom prostoru, odeš tamo gde imaš najjače svetlo i pozdraš. E sad, pošto vi žene patite da ste uvek debele, da ste uvek nikada dovoljno mršave, ne sam da kažem debele, jer će me napasti odmah feministkinje kako vređam žene, nikada niste dovoljno mršave, onda ima lek i za to. Znači, kada vas neko fotografiše, da to moram da ti demonstriram. Znači, sada ustani kao da ja tebe trebam da fotografišem. Ajde. Da bi figura ispala što lepša. Dobro. Onda, i da ti ne bi klečala dole ili drugarica tvoja ili tvoj neki... Da. Neki prijatelj. Uzmeš telefon i ne radiš ovako, ne slikaš ovako, zato što u tom slučaju je glava velika, a nogice su dole kratke. Dobro. Telefon se samo okrene ovako i onda ga lepo držiš i slikaš. Znači, ne moram da se savijam dole, a ipak ako možeš samo da istupiš malo napred. Mogu, ali treba nešto noga jedna da se izbaci. Dobro, da, sad ti se namisliš iz tvojeg poluprofila koji najviše voliš i telefon držiš ovako. Znači, držiš telefon ovako, ovdje ga okidaš i taman ti je lepo nameštena da figura bude izdužena i tako slikaš, ne moraš da se savijaš skroz dole, ali zato figura, kada je pogledaš, je vrlo izdužena kao da si već uradila Photoshop, razumeš? Razumem. Znači, telefon na dole i figura bude ludilo. Da, ne vidi se stomačić.
Stomačiti, grisina stomačić, to kod tebe ne postoji, ali ajde, reći ćemo da... Se stomačić ne vidi. Da, ajde da nazdravimo u to ime sa ovom našom kafom. Sa predivnom kafom, ne znam da li se sa kafom nazdravlja, ali ova kafa je toliko čovek lepa. Sa čovekom, a sad... Apsolutno. Fenomenalna. Da. Mislim da je vreme da ovo sipamo. Da, i ovaj, sad će mnogi da mi zamere, ali ja kada odlažem pribor, ja pribor odlažem tako što nikada ne držim viljušku u levoj ruci, jer po meni to nema nikakvu logiku. Ako desnom rukom jedem, to jest pijem supu ili kako god, konzumiram bilo šta tečno supu, logično je da istom tom desnom rukom viljuška mi je glavna, a nožem se ispomaže. Nikako mi nije logično da ja levom rukom nešto kao mi je glavna, jer evo meni leva ruka služi samo za ispomoć. I sad kao, ovo mi je glavno, pa neću musakicu da maltretiram ovde deda, nego ću levom rukom da, desnom rukom da jedem normalno. Kako mi služi tebi, kao prija, mi ovde uopšte, ne robujemo pravilima, nije... da, uživamo. New normal, ajde. E sad, hoćemo, kako ćemo, hoćemo na pola pa četvrtinu, ajmo. Ja ću zbog ovako divne musake zaboraviti na onaj zahtjev da čujem neki trač sa estrade. Da, nećemo da tračamo, nećemo da tračamo estradu, znam da bi ljudi volili, mislim, drugom prilikom kad budemo spremali neko drugo jelo, pričat ću ti anegdote sa snimanja, što je mnogo lepše nego da tračamo. Zagolicaj mi pažnju sada, kaži mi nešto, neku anegdoticu koja će da me... Anegdoticu, pa, eto, mogu da sad, šta voliš da čuješ, kakve anegdote voliš, da voliš da čuješ anegdote koje liče na tračić ili voliš da čuješ anegdote gde je neko ispao mnogo veliki, divan i hrabar, da li voliš da čuješ anegdote koliko smo volim se, neke spontane, koliko koje smo nisu se ono umrli na snimanju ili koliko smo brzo možda završili. Evo, brzi završetak snimanja. Ja obožavam Aleksandru Mladenović. Ona snima dva sata u proseku. Ako može da dva sata da se uradi spot, može, posle toga ona hoće da jede. Ja nju obožavam, znači to je najbrže snimanje. To je slatko. Mi smo tri dana otišli u Firencu, predivan grad, predivan se kažem, molite Aleksandra da snimamo, imamo tri dana, možemo Boga Otca da isnimamo. Da važi, ja kažem, možda ustaneš rano ujutru, dok nema ljudi, dok nema turista, tako se radi, radi se od četiri čim svane, snimaš do nekih osam, kada počnu kamioni da razvoze pekare, ovo ono, polako krenu da gamižu ljudi. Do tada se iskoristi, vrlo se lepo usnimi, božanstvena arhitektura, ona može da ide da vitla po gradu, haljine, ludilo, beauty, ovo ono, i iskoristiš taj period da snimaš. Naravno, ustala je, spremila se, za divno čudo sve. Izašli smo, već je bilo pola pet, počeli smo da snimamo, već negde oko sedam je bilo, a gladna sam, ajde se otvarila neka pekara, hoćemo nešto da pojedemo. Jedva, na jedvite jade smo je nekako do pola devet obuzdali. I kako, pola devet je već bilo ćao. I to je bio taj jedan dan. Ostale dane nam je dala voljno da možemo da se šetamo, da šopingujemo, sve. Tako da i da volim, uživate u gradu. Da uživamo u gradu. Ali to je slatka pričica. A to je slatka pričica. Ti voliš slatke ili voliš sad neke začinjene pričice? Pa začinjene znam da neću dobiti. Dobila sam musaku, to je što se začina, začina tiče. E, tako. A ova tako slatka da, je da, to, mislim, u duhu lepo je, cele priče. Ne, lepo je, bolje to nego da ti pričam kako nas postrojava ne da ukradem. Kapiraš kad dođe na snimanje, kako mora svi da stojimo mirno. Jer stroga. Medica ako se... Naravno. Vidi, ja volim žene koje su stroge zato što je super kada žena zna šta hoće, ali još više poštujem žene koje znaju šta neće. Neda vrlo dobro zna šta neće i jednostavno mora da sve bude kako treba. Pod da konac. Svi stojimo tako, da svi budemo tu mirno, jer Neda je Titov pionir i tu se zna ko kosi, ko vodu nosi i to poštujem i to cenim. A imaš i one pevačice koje vole da parkiraš kamion ispred studija i da se ona 780 miliona puta presvuče. Znači, nikada nije dosta, ima i tih, neću da ih imenujem, da je na ispadno ogovaranje, ali ovaj, ima varijanti gde promeniš
10 garderoba, još mora, još, jer to nije dovoljno i onda ti ubeđuješ da to nije dobro, da ne valja baš toliko. Zato te kažem, ipak bih ostao pri Aleksandri Muzenović kada dođe jedan styling, ljubavi divno, božanstvena sam u ome, to je to, ćao pa pa, doviđenja, tako da ima sve. Naši gledalci imaju super savete i za feng shui i za dobar selfie. Hvala, ne verujem da neko od mene više mleo kod tebe u emisiji, tako da imate sve. I da se slikate, i da jedete, i savete za feng shui, i savete životne, kako vas život šamara i nosi, tako da od mene dosta. Dok ti popiješ kafu, ja ću završiti sa musakom, a mi se vidimo sledeće nedelje sa novim receptima i novim gostima. Ako imate neki svoj recept za musaku ili neko jelo koje biste voleli da vidite kako pripremamo, pišite nam u komentarima, ispunit ćemo vam želje. Prijetno!